Dobar dan, dragi gledalci. S obzirom na to da živite u našoj buđovoj zemlji prepune kriminala, prostitucije, boleštinje i turbo folk muzike, sigurno vam je barem jednom palo na pamet da izvršite samoubistvo. Ako je to slučaj, onda je dobro što ste izabrali ovaj CD Samoubijte se za 24 sata. Pokazat će vam nekoliko izvrsnih tehnika da se fino, sočno i originalno izmasakrirate. Nemojte koristiti različite kompilacije koje se nude na internetu, koje nude amaterske tehnike, koje su već prevaziđene. Ova naša kompilacija sadrži profesionalne tehnike za izvršavanje samoubistva, koje su 100% proverene i funkcionalne. Nikad ne omašene. Ova tehnika je jedna od kreativnijih. Može se primeniti, na primjer, na rođendanskim žurkama, u raznim igraonicama, u diskotekama, dočecima novih godina, uglavnom na svim veselnim mestima, u situacijama kad žurka propadne, želite da ubijete nekoga, a na kraju ispadne ste izvršili samoubistvo. Ovo nije tako skupa, čak vrlo ekonomična tehnika. Potrebne su samo pikado meta, jedna strelica najmanje, ali ako ste tvrd orah, treba će mi više. I, naravno, treba vam asistent. Samoubijte se za 24 sata, nešto što jednostavno morate imati u kući. Za sve one depresivne dane kada vam je zaista potrebno da dignete ruke od svega. Ako pozovete odmah, uz originalni disk dobijete i piratsku verziju diska za svaki slučaj, ako vam neko ukrade original. I to nije sve! Ako platite kešom, dobit ćete i dodatno pakovanje pikado strelica, koji možete da si igrate do kraja života. Ova tehnika je vrlo ekonomična, a možda niste primetili koriste je veliki procenat ljudi u domovima svuda po gradu. Ono što vam treba za ovu tehniku je jedna paklica bilo kojih cigara i to je to. Eventualno vam treba i upaljač, ali to možete lako da pozajmite za ovu priliku. I sada ćemo to testirati na našem asistentu. Samoubijte se za 24 sata, nešto što jednostavno morate imati u kući. Za sve one depresivne dane kada vam je zaista potrebno da dignete ruke od svega. Ako pozovete odmah, uz originalni disk dobijete i piratsku verziju diska za svaki slučaj, ako vam neko ukrade original. I to nije sve! Ako platite kešom, dobit ćete ovaj specijalni upaljač koji možete da pozajmite još nekome koji je kupio ovaj DVD. Naravno tehniku za samoubistvo možete iskoristiti u dvorištu, ali najbolje je na nekom putu,
gdje nema mnogo ljudi, ali išao po prometnom papiru. Možete upotrebiti kao jeftiniju varijantu bicikl ili auto, ali pošto su nam sponzori otkazali sredstva, mi smo iskoristili ovu bicikl. Dakle, plan je sledeći. Treba vam jedan asistent, to sam u slučaju ja. A vi treba da legnete sledeće poziv. Vaš asistent treba da sedi na biciklu i punim gasom sa biciklom. Samoubijte se za 24 sata, nešto što jednostavno morate imati u kući. Za sve one depresivne dane kada vam je zaista potrebno da dignete ruke od svega. Ako pozovete odmah, uz originalni disk dobijete i piratsku verziju diska za svaki slučaj, ako vam neko ukrade original. I to nije sve! Ako platite kešom, dobit ćete ovu hromiranu trubicu za biciklu koja vam pruža i auditivni utisak, dok točkovi prelaze preko vas. Evo još jedne tehnike izvršavanja samoubistva. Za ovu tehniku potrebno je samo jedan mobilni telefon. Ova tehnika se zasniva na tome što je zračenje koje emituju mobilni telefoni vrlo štetno za mozak i za ceo organizam ljudski. A vrlo pogodno za ovu našu temu o kojoj razgovaramo danas. Znači, ovu tehniku možete da primenite bilo gde, jer je mobilni telefon mobilna sprava, nije vezan za kuću. Možete upotrebiti čak u šumi, u Sahari, bilo gde da imate signal. Šta vam je potrebno to? Potrebno je jedan mobilni telefon. Mobilni telefoni mogu biti vrlo skupi, ali ako nemate para, možete kupiti jednokratni mobilni telefon i tako se vrlo jeftino samoubiti. Osim mobilnog telefona, potreban vam je neki drug koji stalno misli na vas i želi da vas pozove da razgovara sa vama dok vi izvršavate samoubistvo. Ja sam jednog takvog druga. Halo. Da, opet, ja sam. A kako si ti? Pa meni evo danas nešto nije baš najbolje. A dođi mi da izvrši samoubistvo. Pa znaš da sam ja od uvijek bio originalan. Da. Samoubijte se za 24 sata, nešto što jednostavno morate imati u kući. Za sve one depresivne dane kada vam je zaista potrebno da dignete ruke od svega. Ako pozovete odmah, uz originalni disk dobijete i piratsku verziju diska za svaki slučaj, ako vam neko ukrade original. I to nije sve! Ako platite kešom, dobit ćete jednokratni mobilni telefon i pretplatu za razgovor dok vam se mozak ne pretvori u splačine.